Ja volim to tvoje arije skopletilo. Drkađi je opet zvao da preti zbog glasne muzike. Ti bi mogla da budeš njegova sestra. Ne razumem o čemu govoriš. Zoran pogine, rodi se. Rodi se, Mihajlo, znaš. Zatvor ili smrt, Danić. Tako je trebalo da bude, tako. Smrt ili zatvor, a ne da šiptari prave svoj vrlo. A, nije motiva! Gdje si bre mrtav čovjek? To ti je poklon, bre. Za kraj. Ha, veće ti je dobi što je tražio.